Dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Vest dana svakako je da će lokalni izbori biti održani kada i beogradski 2. juna, odnosno u onim gradovima i opštinama u kojima je trebalo da budu održani u julu i avgustu mesecu. I verujem da je ova vest iznenadila mnoge. Ukoliko nas redovno pratite, onda znate da je upravo to bila tema jučerašnje emisije Između redova. U današnjoj emisiji govorit ćemo o rešavanju problema pasa, lutalica i vlasničkih napuštenih pasa. Zbog čega? Zbog toga što se pre dva dana u osnovnoj školi Branko Radičević u Gavrovcu dogodio veliki incident. Naime, jedan pas, Labrador, izujedao je dvoje učenika, jednu 10-godišnju devojčicu i 12-godišnjeg dečaka. Na svu sreću, oni su sada dobro, zbrinuti su, ali se otvara pitanje kako definitivno rešiti ovu vrstu problema. Za početak ćemo direktno uključiti direktorku ove škole, Goriju Radičić, kako bismo čuli najnovije informacije u vezi ovog slučaja, ali za početak u kakvom zdravstvenom stanju se nalaze deca. Gorija, dobroveče ili dobar dan. Dobroveče. Kako su deca trenutno? Kako se osjećaju? Deca su dobro. Zbrinuta su jutro u kliničkom centru. Dečak je imao samo grebotinu. Ta grebotina je sanirana. Danas je isto ponovo na previjanje i sutra će krenuti u školu. Kod devojčice je malo drugačija situacija. Ona je malo više povređena, pa će u školu tek od ponedeljka. Ide svakog dana na previjanje, ali je dobro, bolje je, smirila se, nije više toliko uplašena kao što je bila juče. Šta je sa ostalom decom koja su bila prisutna? Da li su deca i ostala uplašena? Pa, strah postoji kod dece, međutim, pas je jutros uhvaćen i odveden, tako da su malo mirni. A kako se sve to dogodilo? Jel možete da mi ispričate? Taj pas je u selu već dve nedelje skoro i ja sam čula i pre ovoga da na ulici presreće decu i da napade i ljudi i decu. Nije dolazio u školu do sada, do juče. Juče je prvi put ušao u školsko dvorište škole i Jota je izašao na mali odmor, nije bio sam on tu i druga deca. I on ga je uhvatio i ga je za prst. A devojčica je posle za veliki odmor ispred škole krenula da kupi užinu i tu je napao. Sreća je da se nije desilo ništa strašnije, da je na ovome ostalo, ali strah kod dece je evidentan. Povrede nisu tako strašne koliko trauma koju su deca preživjela. Da, rekli ste da su radnici Medijane danas uhvatili psa. Najpre se pojavila informacija da je u pitanju pas rase Cane Corso, na kraju se ispostavilo da je Labrador u pitanju, je li tako? Ali eto, ja da kažem da je veliki crni pas. Ogroman crni pas. Da. Da li je Labrador, da li je Cane Corso, ne bih rekla. Na kraju to nije važno. Nema kupirane uči, ali mislim baš je veliki, ogroman. Da. Da li ste ranije ukazivali na ovu vrstu problema radnicima Medijane? Pa stalno pozivamo, nije ovo prvi put. Dešavalo se da odjednom u ponedeljak ujutru u dvorištu bude 5 novih pasa. To nisu psi iz Gavrovca, oni su dovedeni od negde. A kako da budu dovedeni 5 komada odjednom? Znači, ne želim da sumnjam i da optužujem nikoga, ali i nije to samo pojava u Gavrovcu, i u drugim selima se dešava isto, da se odjedan put preko noći nekoliko pasa pojavi u selu. Stvarno, ne znam odakle. Razumem. A da li mislite da radnici Medijane vraćaju pse na tu lokaciju ili neki nesavesni vlasnici ih puštaju tu? Pa svega ima, ali kad se pojavi velika grupa pasa, ja bih rekla da su oni dovedeni. Jer kad god mi njih optužimo za tako nešto, oni kažu pa mi ih vraćamo na mesto gde smo ih kupili, što nije tačno.
Da. Evo, imamo predstavnika javnog komunalnog preduzeća Medijana. Gorija, mnogo vam hvala na večerašnjem uključenju. Nadamo se da će se deca u potpunosti oporaviti i da više neće dolaziti do ovakvih nemilih događaja u osnovnoj školi Branko Radičević u Gabrovcu. Hvala još jednom. A gosti u studiju Belami televizije su Svetlana Dejanović-Avramović, predsjednica Društva za zaštitu životinja u Nišu. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. I Ljubiša Janković ispred javnog komunalnog preduzeća Medijana. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledateljima. Kako komentarišete ovo što smo čuli od direktorke Gorije Radujičić? Znači, indikativno je da se 5 pasa pojavilo na tom mestu. Mi nemamo takvu informaciju. Zadnji put smo obišli selo Gabrovac 4. ovog meseca i tom priliku smo zatekli samo jednog psa kog smo i uhvatili. Posle 4. nismo dobili nijedan poziv, niti smo dobili pismeno neki napismeno od škole da treba da reagujemo i da postoje psi. Uglavnom sve škole koje imaju probleme u svojim dvorištima obratili su se dopisima da treba da reagujemo i to smo i uradili u nekom doglednom vremenu. Zadnji put u poslednjih mesec dana pre toga smo i dolazili u Gabrovcu 19.3. Tada smo uhvatili još jednog psa i pre toga 17.3. smo u manastiru pored Gabrovca uhvatili dva psa. Znači, to je istorija rada zoohigijene u ovom mestu. Nismo imali prijavu za ovog labradora koji je ujeo učenike. Sigurno bi postupili i sigurno bi ekipu poslali ovih dana da reaguje. Međutim, da vam kažem nešto i u ovim drugim školama gde smo pohvatali pse, obično se pojave neki drugi psi, dođu u školskom dvorištu, tako da u praksi nema ni jedna škola u čijem dvorištu ne postoji neki pas. Dobro, znači vi negirate da je Medijana hipotetički vratila 5 pasa i da ih je pustila baš tamo? Dakle, u Gabrovcu. One pse koje pokupite vraćate na mesto gde ste ih uzeli. Tako je. Znači, pse koje uhvatimo u Gabrovcu, vraćamo u Gabrovcu. Pse koje smo uhvatili u nekoj drugoj ulici ili drugom naselju. Ali da li ste do sada, neke pse, 5 ili 6 komada, uhvatili u Gabrovcu pa ste ih onda vratili na to isto? Znači, pse koje smo uhvatili ranije u manastiru smo vratili u manastir. Jednog psa koje smo uhvatili 19.3. smo vratili u Gabrovcu, a zadnjeg psa kojeg smo uhvatili 4. je još kod nas. Tako da nismo dolazili i nismo vratili pse u Gabrovcu. Da se sada vratimo na ovaj slučaj. Vi ste uhvatili ovog psa. O kakvom psu se radi? Da li je tačno da je izuzetno agresivan, da je čipovan? Jeste vi sad utvrdili ko je vlasnik? Pas nije obeležen. Nema mikročip, tako da ne možemo da utvrdimo ko je vlasnik. Pas je bio malo agresivan pri hvatanju, međutim, u prihvatilištu se ponaša sasvim normalno i ne iskazuje znake agresivnosti. Tamo je na posmatranju, pratit ćemo ga o narednom periodu i ustanovit ćemo da li je stvarno agresivan, da li možemo neku socijalizaciju da izvršimo na njemu ili ćemo nekako drugačije da sa njim postupimo. Pa evo, ukoliko on bude 30 dana, jer je to procedura, je li tako, u vašem prihvatilištu? Imajući u vidu šta se dogodilo u praksi i imajući u vidu procedure uopšte, jer to sad znači posle 30 dana kada vi budete uradili taj tretman, a rećete kasnije gledaocima šta se podrazumeva pod tim, ponovo vratiti na isto mesto gde ste pokupili ovog psa, a vidite kakvu štetu je deci načinio. Sigurno nećemo vratiti ovog psa u Gabrovcu, pošto je ujeo ove učenike, a bit će kod nas do daljnjeg, pokušat ćemo da ga udomimo. U saradnji sa Društvom za zaštitu životinja imamo veliki broj udomljenja. Znači, neko će najverovatnije, pošto se radi o rasnom psu, da se javi da ga udomi i da postane pravi vlasnik, a ne kao i taj prethodni vlasnik koji je dozvolio da taj pas luta Gabrovcem i da učini ovo što je učinio. Kako vi komentarišete ceo slučaj? Znate šta, ovo je, ja ne znam koji put da sve isto pričamo, to vi dušice, i hvala vam na tome jer vi stvarno imate sluha za ove stvari. I vidite da mi uvek sve iznova pričamo edukujući ove građane naše i na kraju šireći istinu. Ja se zahvaljujem direktorki šta je rekla, ali pola stvari nije tačno i ona mora da se edukuje. Jer ti psi nisu pali s neba. Neko ih je
doveo tu i ostavio. Znamo da Medijana to ne radi. Ja se pridružujem Ljubiši u njegovom iskazu, jer znam kako Medijana sada postupa sa psima i koliko sarađujemo. Znači, našli su se tu gde su, evo ovaj labrador, bilo je vreme užine, on je bio i gladan, možda je i probao da uzme užinu, dete se trglo, uplašilo. Ja neću uopšte da pričam o tome koliko je strašno da pas skoči na dete. Ja, verujte mi... Pas je mogao za vrat da ujede dete. Ne daj Bože. Ne daj Bože, tačno. Koje su traume? Koji je strah to ostao? To mi kad kažemo proći će valjda decu ili to sad su potrebne i psihoterapije i sve to ostaje malte ne za ceo život. Daj Bože da im ne ostane taj strah. Ali čekajte, mora svi da se udružimo i da jednom smanjimo broj napuštenih pasa. To je poenta u svemu i ove emisije. I o tome pričamo non stop. Ljubiša je sa mnom bio u jednoj komisiji odličnoj, imenovanoj od strane gradonačelnice Niša i mi smo napravili akcioni plan koji je izvanredan, koji bi smanjio za jedno tri godine 75% populacije na ulici. Taj plan, ne znam zašto, nije doživeo gradsko veće, nije zaživeo. Tu smo se gubili vreme, znači to što smo išli na te sastanke, ali opet hoću da potenciram, naša saradnja sa Medijanom je izvanredna. Prvo, veterinar je fantastičan. Naša volonterka koja tamo kontroliše, to je čisto, higijenski, sve, sterilno. Čak, pošto su i vlasnički psi sada na programu zoohigijene, i vlasnici su se osmelili, tako da kažem, oslobodili i oni dovode pse i veliki je broj i vlasničkih pasa. Ali za ovoliku populaciju na ulicama to je malo. Malo je. Drugo, znate šta, ja to 1000 puta kažem. Kazne. Kazne. Ne sprovodi se sistem kažnjavanja. Zašto mi ne bismo znali ili na Facebooku ili na nekoj usred grada da ima spisak ljudi koji su kažnjeni imenom i prezimenom. Toliko su kažnjeni, zato su kažnjeni. Nažalost, eto, ovaj pas nema, nije čipovan, pa se ne zna vlasnik. Ali ima ih čipovanih, gde se vlasnici znaju, kazne se nešto malo, ako ode za nedelju dana, kazna mu se pola smanji, baš ga briga. Ne, treba da budu veći, treba da bude oglašen. To je nekako neki uzor da, kako u drugim razvijenijim zemljama, nema pasa na ulicama. Tako je. Pravimo pauzu, gledamo reklame, pa se brzo vraćamo u studiju i onda nastavljamo i da čujemo vaše statističke podatke, šta je Medijana uradila u prethodnih nekoliko godina. Reklame. Dobrodošli nazad. Pratite emisiju Između redova. Gosti u studiju Belem i televizije su Svetlana Dejanović-Avramović, predsjednica Društva za zaštitu životinja u Nišu i gospodin Ljubiša Janković ispred javno-komunalnog preduzeća Medijana. Govorimo o nemilom događaju koji se dogodio u osnovnoj školi Branko Radičević u Gabrovcu. I od ovog trenutka otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, za vaše komentare, a neki komentari su stigli i na društvenim mrežama, evo konkretno na Facebook na Ogudušca Dejić. Predrag Jovanović kaže, najpre čipovati sve pse, pas na ulicu, vlasnik u zatvor, napraviti azil, pored kape doma, besplatna hrana, besplatni radnici. To je njegov predlog. Sanja Šukara kaže, rešenje je zakon o odgovornom vlasništvu, obavezna identifikacija svih pasa, malih, velikih, rasnih, nerasnih, psi bez vlasnika, azil. Vlasnički pas, ako je na ulici, preko čipa se lako nalazi vlasnik, udri po džepu, sterilizacija pasa koji ne idu u uzgoj i rešeno. Topu vodu ne treba izmišljati, izmišljena je. Vaš komentar? Fantastično. To je ono za što smo se borili godinama i meni je drago da i građani to kažu sada i da mnogi to shvataju da je to jedino rešenje. Nije rešenje ni napravite azil od, ne znam, od zlata za 1000 i za 2000 pasa. Ni to nije rešenje. Samo ovo masovno obeležavanje, sterilizacija i kastracija. Da. Evo, Tanja Đorđević-Malinić kaže, na Facebooku se pojavila slika tog psa, više liči na labradora nego na Cane Corso, ima ogrlicu. Sandra Mančić kaže, psi se dresiraju, da, ali ljudi se vaspitavaju. Ako u društvu imamo poveći propust i dresure, a i vaspitanja, ne iznenađuje da dolazi do ovoga, do čoveka i uvek, trebalo bi pravilno učiti decu kako da se ponašaju u takvim situacijama. Imamo uključenje gledalca, pa ćete onda prokomentarisati i da vidimo koliko zapravo vlasnika pasa se odazvalo pozivu javno-komunalnog preduzeća Medijana
na sve ove tretmane koji su zapravo besplatni, ili tako? Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja sam konstantno u gradu i primetio sam, znači, da na istim lokacijama u Nišu, znači, ima puno pasa, ne napuštenih, nego jednostavno ovih pasa, da kažem, gradskih, kao što se ovaj vidi upravo na slici, razumete? Znači, ima ih u centru grada, ima ih i na drugim lokacijama i oni su tu konstantno prisutni oko autobuske stanice, jer ja prolazim, šetam, vozim bicikl i vidim te pse. Znači, apsolutno niko tu ne odreaguje. Kod bolnice sam danas izbrojao, kod fudbalskog igrališta, 10 pasa, gospođo. Neverovatno. Zamislite da tih 10 pasa napadne čoveka ili dete, nebitno je. Ko će koga da odbrani u tom slučaju? Šta sam teo da kažem? Znači, grad ogromna sredstva daje za građane koji su povređeni prilikom ujeda pasa. Znači, da li je tu nadležna medijana, ja ne znam, ali oni bi trebali svakodnevno, malte ne, da obilaze ta područja i da te pse, znači, hvataju i da ih šalju ili u azil ili ne znam gdje već, ili da ih hrane tamo. Znači, u ovom slučaju i ako je to medijana, i ona je zatajila. Ne može medijana da radi po pozivu ili kad se desi neki slučaj. Razumete? Da. Tako da mislim, ima odgovornost tu i medijana koja je ona tu zadužena i treba adekvatno, znači svakoga dana, zna se gdje su ti psi, železnička, autobuska, centar, onda kod bivše pumpe Tošić, je li tako? Da. Znači to ima kod mosta, ono, desetak pasa u Crnoj Boji, kod tvrđave i tako dalje. Znači, treba to da se lovi, znate, jer u slučaju grad ne treba da plaća tu oštetu. Ako je zadušena medijana za svakog povređenog čoveka, znači da plati. Pa onda će da vidimo kako će ko da se ponaša. Hvala lepo na uključenju. Mogu da odgovorim? Da, izvolite. Prvo ovako, odgovornost za napuštene pse i ove na ulicama isključivo snosi grad. Medijana je isto samo jedan segment koji služi gradu, mi pogotovo kao dobrovoljci. I godinama je išla priča po gradu, a Društvo za zaštitu životinja, oni ne daju da se hvataju psi. Ne, mi bismo voljeli da svaki pas ima svoj dom. To je nešto najlogičnije. Ovi psi o kojima čovek priča, i sigurno je da je toliki broj, nisu pali s neba. Oni su svi tretirani od medijane. Ja znam da su prošli program, to može da potvrdi Ljubiša iz medijane. Znači, nije prijatno zaista kad krenete i vidite 10 pasa i onda ne znate, ali čekajte, to smo mi krivi, nisu psi krivi. Tako je. Ovde govorimo da kao neodgovornim građanima. Apsolutno. I onda nam posjeti đavo ako nas na istom zadatku da naša zajednica bude bezbedna, kako za decu, tako i za sve nas. Ovde se otvara pitanje da li je neko napravio registar. Dakle, da li mi u ovom trenutku znamo koliko imamo pasa, lutalica, koliko imamo u proteklih godinu dana povećan broj zapravo tih vlasničkih pasa gdje su ljudi uzeli pse da čuvaju, pa su se predomislili i tek ih pustili na ulicu. Je li imamo mi praćenje situacije po tom pitanju u Nišu? Sve pse koje smo mi vodili u našem prihvatilištu su ubačeni u registar pasa i tu vodimo evidenciju. Međutim, veliki broj vlasničkih pasa nije čipovan i tu nemamo nikakvu evidenciju. Je li imamo kazne za ljude koji čuvaju pse, a nisu ih čipovali? Mi imamo kazne za pse koje uhvatimo i koje imaju čip i da su vlasnički. Onda preko komunalne milicije se predaje mandat, odnosno prekršajni nalog vlasniku, koji je sada trenutno 10.000, u roku od 8 dana taj vlasnik plaća 5.000. Znači, to je jedina kazna za nesavesne vlasnike koji svoje pse ne čuvaju. Razumem, ali da li je inače čipovanje, sterilizacije i sve ostalo besplatno? Grad je zajedno sa javnom komunalnom preduzećem Medijana organizovao besplatnu sterilizaciju vlasničkih pasa. Samo sterilizaciju? Sterilizaciju, vakcinaciju i obeležavanje. I kastraciju? Da. I kastraciju, je li tako? Sterilizacija je u stvari kastracija. Znači, ove tri operacije se vrše na ovim psima i to je potpuno besplatno. Znači, svi vlasnici koji su hteli u prethodne dve godine da
to urade kod nas, uradili su i u prošloj godini bilo je ukupno 180 takvih tretmana vlasničkih pasa. U ovoj godini, od početka godine, imamo 77 sterilizacije vlasničkih pasa, što govori da ta brojka možda je u ovom trenutku mala. Postoji mnogo veći broj nesterilisanih vlasničkih pasa, ali jednostavno mi nemamo mehanizam da nateramo vlasnike da dođu da sterilišu besplatno svoje pse, a mi tom prilikom nudimo vakcinaciju protiv besnjeva besplatno i nudimo obeležavanje mikročipom, što bi svako od vlasnika bio obavezan da uradi pred zakonom. Da, i to bi značilo u slučaju, recimo, da se pas izgubi i tako dalje, lakše će ga naći, je li tako? Tako, imamo li bolju kontrolu svih pasa koje zateknemo na ulici. U ovom slučaju sada, kako stoji situacija, mi to nemamo. E sad, zbog čega je to tako? Vi ćete mi reći kako je moguće da je tako mali odziv, samo da pružimo šansu gledaocima pa ćete dati odgovor na ovo pitanje. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Molim vas, utišite to na vašem televizoru i razgovarajte sa mnom preko slušalice. Izvolite. Halo. Dušice. Molim, izvolite. Za sve su krivi ljudi, nisu psi krivi. Ko je kriv za đubre, ljudi? Ko je kriv za pse, ljudi? Uzmu za decu, počuvaju ih malo i posle ih puste na ulicu. I oni kuće, snalaze se ljudi, ima koji vole životinje, hrane i tako. A psi su mirni mahom, ti napušteni psi. Miroljubivi su, ali dobro, desi se kao sve nekad pas iz vlasnika napadne. Tako je, hvala lepo, hvala. Idemo na narednu liniju. Halo, dobroveče. Ne, gledalac je odustao. Vaš komentar? Prvo, da ne bih zaboravila, moram ovo da kažem. Da mislim da je naša zoohigijena u Nišu pod medijanom najbolja zoohigijena u Srbiji. To stvarno odgovorno tvrdim. I mislim da smo to postigli samo jednim dogovorom i saradnjom. Evo, ja se nadam da će i Ljubiša to potvrditi. I zato je kod građana dobiveno jedno veliko sigurnost da kad dovedu psa na tretman, da neće psu ništa da bude. E sada, kako naterati ljude da obeleže psa? Mi kao volonteri nemamo prava da uđemo u tuđe dvorište i da pitamo imate li psa. I ako vidimo psa, ne smemo da uđemo u tuđe dvorište. To može da radi komunalna inspekcija. Oni kažu nemaju dovoljno ljudstva. Oni verovatno imaju mehanizme da angažuju neke honorarne ljude sa kojima će ići, da se popisuje i da odmah istog trenutka vlasnik bude obavezan, postoje i kazne. U zakonu o dobrobiti životinja piše vlasnik je dužan, znači obavezan mora da steriliše i obeleži psa. E, tek kad krenemo tako što se kaže od kuće do kuće, možemo da očekujemo neki napredak. Ovako, verujem, ovako ne možemo da ih motivišemo na neki način. Evo, vidite da se dešavaju ovakve stvari. Pa jedino da im stvari. Dajemo kolače, da ne kažem sad nešto. Kažite mi, molim vas, koliko pasa ste istretirali u vašem prihvatilištu za pse u prethodnih nekoliko godina? Oko 600 pasa svake godine mi uhvatimo i dovedemo u naše prihvatilište gde se vrši celokupan tretman. To je hvatanje na terenu, odvoz u prihvatilište, veterinarski pregled, testiranje na zarazne bolesti, vakcinacija protiv besnjela, sterilizacija, posoperativni postupak i na kraju vraćanje na stanište, na prirodno stanište, odnosno na mesto gde je pas i uhvaćen. Od toga, od tih u prosjeku 600 pasa koje hvatamo u toku godine, oko 400 pasa se steriliše. Znači, nekih 200 su već sterilisani. To su neki psi koje smo mi u prethodnom periodu možda sterilisali pa smo ih uhvatili. Ili su to u stvari neki vlasnički psi koji smo zatekli na ulicu, a koji su bili sterilisani. Pa o tom prilikom nismo imali ovu operaciju na njima. Također, samo da ne zaboravimo da kažem i brojeve telefona za vlasnike. To je vrlo bitno da ko želi da steriliše svog psa može da pozove da zakaže
termin za sterilizaciju na brojeve telefona 018-4523-212, 018-250-125 i ima besplatan ovaj telefon za fiksnu telefoniju 0800-018-002. Dobro, koliko vi radnika uopšte imate u zoohigijeni, konkretno koji rade na terenu? Radimo u dve smene. Imate samo jedno vozilo? Jedno vozilo imamo, radimo u dve smene sa po dva hvatača. Znači, četiri hvatača su angažovane u toku dana i angažovane su dva radnika na čišćenju prihvatilišta, od kojih je jedan veterinarski tehničar koji upravo sa ovim agresivnim psima postupa i pokušava da na neki način sa njima izvrši nekakvu socijalizaciju, ako je to moguće. Dobro, a vikendom joj radite, subotom i nedeljom? Da, vikendom nema hvatanja, ali rade radnici na održavanju higijene i na hranjenju životinja. To je normalno, pa psi su tu, zar ih ostaviti? Pored toga i dva veterinara su non stop u prihvatilištu u prepodnevnoj smeni. Oni rade na sterilizacijama, na ostalim ovim veterinarskim postupcima sa psima. Ne, shvatili smo da nema nikakvih primedbi konkretno na rad prihvatilišta i kada je u pitanju tretman i ponašanje prema psima koji se nalaze u prihvatilištu za pse, imajući u vidu da je to potvrđeno iz Društva za zaštitu životinja. Međutim, otvara se pitanje kako to da nemate neku ekipu na terenu koja radi i subotom i nedeljom. Šta ako se desi ovakav jedan slučaj u toku, recimo, subotnjeg popodneva? Naše ekipe za hvatanje su pripravne, znači mi u roku od pola sata možemo da aktiviramo ekipu i da izađemo na teren kada se to dešava, a u planu nam je da aktiviramo još jedno vozilo i da baš i taj vikend pokrijemo da redovno hvatanje ima. Međutim, tu postoji jedan malo drugi problem. Problem je u veličini tog prihvatilišta koje mi imamo. Mi imamo 40 kaveza ukupno tamo u prihvatilištu. Maksimalno u najboljem slučaju to je po dva psa po kavezu, ali nikada u praksi ne može da bude 80, obično manje. I imamo u prostoriji za intenzivnu negu pet kaveza. Svi ti kavezi su non-stop popunjeni zbog onog posoperativnog tretmana od minimum 8 dana. Tako da i kad pojačamo ekipe i kad pojačamo hvatanje na terenu, nećemo moći da imamo efekat ako ne proširimo prihvatilište. Tako je. I sad ovoliki grad, a svega 40 mesta. Da. Sasvim dovoljno. Kako je dovoljno? Zato što treba sprovesti program smanjenja populacije na ulicama. Onda kad budemo sproveli taj program, taj akcioni plan koji smo uradili, onda nam neće biti potrebno prihvatilište da zidamo i bacamo pare na to da ima, ne znam, 200 mesta i 300. Može. Eto, za te agresivne koji možda moraju nekad i do kraja života tu da budu. Jer ovo nije klasično prihvatilište. Ovo je samo uhvati, sredi medicinski vrati. O izgradnji azila za pse govori se godinom unazad. Ali to nije sad tema za vas konkretno. Naravno, ja bih apelovala na roditelje, na nastavnike. Dajte malo, ja sam nekoliko puta imala priliku da se uverim, nažalost to moram da kažem, da se i deca nisu ponašala prema psima onako kako treba i izazvala su strah kod pasa, a znamo da svaka životinja koja se uplaši reaguje impulsivno u strahu za svoj život. Dajte da utičemo i na nastavnike da po neku reč kažu kako da se deca ponašaju, kako da vole te životinje, kako da im priđu, kako da ih zaobiđu. To važi i za roditelje. Ja sam skoro imala slučaj da je majka terala svog sina da udari psa koji je slučajno išao pored njih, pa sam joj malo nešto rekla i tako. Dobro, ali kada je u pitanju čuvanja takozvanih opasnih pasa, šta možete da kažete na tu temu? Da li se vlasnici pridržavaju svih mera? Mogu da kažem da u kinologiji ne postoje opasni psi. To nisu divlje životinje, lavi, tigari, puma. To su ne. To nije opasan pas. Ne postoje opasni psi. Postoje vlasnici koji imaju neki kompleks. Sad neću sad da pričam kakvi sve mogu da budu vlasnici i šta je njihova potreba da tako unakaze psa jadnoga, da on bude krvoločan, agresivan, da napada. I time treba da se možda pozabavimo, ali možda i psihijatri. Opasne pase, rase pasa ne postoje. To možete pitati i veterinare koji to znaju. Šta vi kažete? Ja se slažem da u mnogome zavisi od
rada vlasnika sa tim psima, da ti psi koji izgledaju agresivno ne moraju da budu agresivni. To smo videli u praksi kod nas, da i te neke vrste koje se tretiraju kao, ne znam, agresivni, uopšte nisu agresivni. Nekad pekinezer može da bude prgaviji od nekog velikog. Dobro, ali naravno da se otvara pitanje kako je moguće, dobro, vi ste sad pomenuli primer kada pas bude isprovociran, a imamo i dosta primjera u praksi gde pas uopšte nije isprovociran, a na kraju nasrne ili na ženu, ili na baku, ili na dete. Vi tvrdite da je on imao dobar život, pa je iz čista mira to uradio. Ja ne bih mogla to da tvrdim. Ne znam. Mislim da su to traume iz njegovog života, znate, nažalost. I to jeste tako. Takvi su i ljudi. Kad imaju traume velike u detinjstvu, onda postanu posle manijaci. Dobro, sad nećemo, nećemo sada tako definitivno. Znači, ovde smo svi na istom zadatku da vidimo šta može da se uradi u narednom periodu, kako ovakvih događaja više ne bi bilo i kako bismo motivisali vlasnike pasa da, recimo, hipotetički, uzeli su psa da čuvaju, predomislili su se, ne žele više da čuvaju ili nisu u mogućnosti ili nemaju dovoljno vremena. Dakle, šta može taj čovek da uradi u datom trenutku, a da to ne bude tek nasumice da ga pusti negde na ulicu i da taj pas postane lutalica? Dakle, da li vaše društvo, da li ostala društva vode računa o tim napuštenim psima? Da li mogu da predaju psa vama, na primjer? Mnogo se ljudi javlja, tako, ne možemo da čuvamo pa da vam damo kuću. Mislim, što je nemoguće, znate, jer ne postoji azil sa toliko hiljada i prihvatilište sa toliko hiljada mesta. Svako ko me je pitao da li da uzme psa, ja sam mu rekla, prvo, najcrnije stvari, koliko to košta, koliko mora da se šeta, šta se desi kad se razboli, kad ostari, koliko koštaju i veterinari i hrane i sve. E sad, znači, svako treba u okviru svoje porodice da sedne, da dobro razmisli. To je kao kad rađate dete, morate dobro da razmislite, možete li od njega da napravite čoveka i da ga oškolujete. Isto se to odnosi i na drugog člana porodice, živo biće, pas. Znači, ljudi mora da se osveste da to nije nešto što mogu da izbace na ulicu. Kao što izbacuju, recimo, stare pse od 14-15 godina, to je stvarno velika žalost. Hajmo da čujemo gledalca pa ćemo nastaviti. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja imam slučaj u Viškoj banji. 2-3 puta sam napadnut. 7 pasa sigurno ima svakodnevno napušteni. Iz čista mira je me napao kod onih trafika, kod kružnog toka. Iz čista ležao je, ja sam prolazio na 2-3 metra, ustao je i nasrnuo na mene. Da li, imam jedno pitanje, da li smem da se odbranim štapom ili bilo šta, ne znam šta da uradim. U redu, hvala lepo, hvala na uključenju. Pazite, sve da je ovo ovako, ja verujem ovom gledocu, pa kad ih vidi tamo na gomili, neka pređe na drugu stranu ulice. Šta da mu kažem drugo? Ili se on podsvesno uplaši, pa oni to osete, ali sigurno da nije prijatno, znate, da vi idete sad i neko nasrne na vas, neka životinja, sa namerom da vas ujede. Zaobilazite ih, drugo nemam šta da kažem. Da. Da, osim ovoga što ste rekli, da svako treba dobro da promisli da li da uzme psa i da ga čuva, osim toga, šta može da se uradi kod ovih koji su već uzeli, ali ne žele više? Mi imamo sada ove privatna, da li imamo privatna ta prihvatilišta i tako dalje? I to u zakonu piše isto, ali se ne sprovodi. I mislim da bi medijana imala korist od toga. Puno puta se desi da oni dovedu psa do medijane. Evo vam ga, nećemo više. Dobro. Do nekog, u zakonu lepo piše, jer nećeš više, onda ćeš plaćati za njega kiriju, hranu. To su dužni vlasnici da plaćaju. Ne možeš tako da se otkačeš. Ma dobro, vi kažete nije u redu, jasno je, ali koliko je to, da li će se zaista to dogoditi u praksi? Pa neće, sigurno. Pa, znate šta, ako rešimo da poštujemo zakon, ako postoje tela koja sprovode zakon, onda može i nešto od nas da ispadne. Ovako neće ispasti ništa, znate. Pa da, ovo pitanje sam vam postavila zbog toga što u društvu u našem postoje i mnogo, mnogo veći značajniji problemi u tom nekom smislu, pa se nismo doveli u red, da tako kažem. Pa je uzorno očekivati da ćemo u ovom segmentu napraviti pomak u tom pravcu. Ali ovo je isto važan segment. Jeste, veoma važan. Nije ovo beznačajna stvar. Jer ljudi se pitaju pa zašto im psi prljaju ulice, zašto na srcu, zašto šire ovo, ono, ne znam, neke bolesti. Ali sve zavisi od nas. Hoćemo li
ili da, nećemo. Ipak je to neka kultura, ali recite mi, molim vas, da li je vaša percepcija da sad imamo sve veći broj porodica koje čuvaju kućne ljubimce? Raste taj broj? Ja ovako, moguće da raste taj broj, ali je ono što me pomalo, da kažem, i raduje posle skoro 30 godina zaštitarstva, da su ljudi postali svesniji, da više sarađuju, da više znaju. Evo vidite, nijedan od gledalaca nije ništa rekao ružno za pse. Svi smo kod toga da je čovek odgovoran. Da, da mora da postoji odgovornost. Jeste. I to je već jedan napredak. Znate, ranije nisu tako ljudi govorili. Da. Ne znam da se sećate. Pa znate šta, ako ne volite životinje, ne volite ni ljude. Mislim, da je ljudski voliti svako živo biće, je li tako? Da. I oni su nedužni, zaista. Da, samo se otvara pitanje kako rešiti ovaj problem. E sada, i sami ste pomenuli na početku, godinama unazad govorimo upravo o ovom problemu. Krenuli smo o klasičnim psima lutalicama. Tada, u tom trenutku, je mali broj bio tih napuštenih pasa. Znači, onih pasa koji su čuvani u nekom domaćinstvu, u nekom stanu, pa su pušteni. I taj broj se godinama unazad ne menja. Evo, recimo, koliko sada iznosi? Prema vašim procenama, koliko ih je? Po nekoj našoj proceni mi u gradu, znači sa okolnim naseljima, imamo oko 2000 ovih pasa koji lutaju. Tako je bilo i pre. Da je toliko. Tako je bilo i pre. Možda to i na pamet kažemo svi, ali u svakom slučaju nije mali broj. Jer znate šta, vi kad svakodnevno skoro nađete štence u kutijama, kako mislite da su upali u te kutije? Znači, neko ih je ostavio svakodnevno. To je broj. Zamislite kad ti štenci porastu, pa se razbole, pa eto i oni budu frustrirani, gladni. Šta vi kažete? Pa, uvijek isti broj? Uvijek isti broj. Međutim, nekada u tom broju su svi bili nesterilisani. Mi smo počeli ovaj program sterilizacije negde od 2015. 17. Jeste. Godine. Mi smo veliki broj od ovih 2000 pasa koje se nalaze na ulicama sterilisali. Evo, gledalac je rekao 7 pasa u Niškoj Banji. Svi ti psi su prošli kod nas tretman. Znači, mi smo odradili sterilizaciju na njima i sve što je bilo potrebno, ali smo morali da ih vratimo na stanište gdje smo ih uhvatili. Ali objasnite, kako je moguće da je taj pas agresivan? Jer vidite kako, šta kaže naš gledalac, na srnu je na njega. Ja znam da u Banji ima jedan deda koji ide i štapom tuče te kučiće. E sad, da li je ovom psu jadniku zaličio ovaj čovek na tog dedu? Ali ako je pas prošao čitav tretman u vašem prihvatilištu, da li je prosto neverovatno da bude agresivan nakon toga? Verovatno je. A znate zašto? Ne zbog hormona, nego zbog toga što ga ljudi napadaju. On se brani. Šta vi kažete? Ja mislim da psi imaju i pored ovog tretmana nekakvu agresivnost u sebi. Mi ovo radimo upravo da smanjimo populaciju na taj način što psi neće da se razmnožavaju u budućem periodu. Ali bi trebali da zaštitimo da ne dolaze novi psi koji nisu sterilisani od vlasnika, a i možda dovođenjem sa strane. Da. Tako da je problem u tome. Dobro. Recite mi, na mesečnom nivou koliko prijava dobijete o napadu? Na mesečnom nivou na stotinu prijava dobijemo, što usmenih telefonskih, što pismenih prijava od institucija. Uglavnom stignemo da reagujemo svuda i da odemo. Do duše ne uspemo svuda baš i da uhvatimo pse, negde ne zateknemo po prijavi, negde su odlutali, otišli, ali odazivamo se na svakom pozivu i na svakom dopisu koji dobijem. A znači u proseku 3 poziva u jednom danu? Pa otprilike tako, ne mora da ima pravila. Dobro, nema pravila. Da, ali ljudi nekad nemaju meru. Razumem. Ali da li se ovde radi o prijavi? Znači imamo čopor pasa, tu opasan i tako dalje. Ili se radi baš o napadu? Znači u smislu da je neko napao. Ima i jednih i drugih slučajeva, ali uglavnom imamo više prijava o prisustvu pasa lutalica, a manje o napadima. Znači, manje napadina. Razumem, ali ljudi su uplašeni. Tako je, ljudi su uplašeni i evo, upravo su to i razlozi o kojima je Ceca pričala. Jednostavno, psi reaguju nekada tako kako reaguje, ljudi se plaše i onda dođe do tih nemilih situacija. I šta je prema vašem mišljenju rešenje? Kako da smanjimo ovaj broj? Po meni moramo da uvedemo da svi psi budu pod brojem 1 obeleženi mikročipovima, što je i obaveza svih vlasnika, bi mogli da vršimo kontrolu svih pasa. Kako da to izvedemo?
morali bi na način kako je Svetlana pričala da obiđemo sva domaćinstva, da utvrdimo da li su svi psi čipovani ili nisu, oni koji nisu, da im ponudimo besplatno čipovanje u sterilizaciju i na taj način da to uradimo. Drugi korak bi bio da posle toga i sve nesavesne vlasnike koje su svoje pse pustili na ulicu i kažnjavamo adekvatno. Tako da bi ljudi, mislim, u tom slučaju malo više poveli računa o psima, ovako nema neke kontrole posebne, nema rigoroznog kažnjavanja, ljudi ne obraćaju pažnju na te pse i jednostavno ih isteraju na ulicu i dobili smo ovaj broj pasa koji lute ulicu. 2000 pasa lutalica i mimo toga koliko ima vlasničkih pasa prema vašim procenama? Ja sada za vlasničke pse ne bi mogao da vam odgovorim u ovom trenutku. Sigurno ima mnogo veći broj nego što je lutalica. Ali koliko? Ali nemamo taj popis. Ali kako je moguće da nemamo čak ni procene? Ne možemo da imamo procene, jer kažem vam, ne možemo da ulazimo u dvorište i da pitamo imate li kuće, nemate kuće, mnogi ljudi čuvaju po zgradama. Pa ne može to prosto... Nigde ne može, takav popis ne postoji nigde. Nisu obeleženi. Da su obeleženi u centralnom registru, da su obeleženi, imali biste. Znate što je rase? Ono što ste pitali Ljubišu, šta da uradimo? Da se udružimo. Znate, ako vi hoćete da vam jedno dvorište od zgrade bude čisto, onda ako 300 stanara bacaju đubre, onda će ovi drugi valjda da reaguju, da opomenu i to dvorište će biti čisto. Isto, kad vidite da komšina kuja treba da se okoti, pa vidite, odjednom nema stomak, pa vi mora da se zainteresujete gde su ti mali, znači bačeni su u kutisu i bačeni su pored kontejnera. Onda zovete brzo, prijavite to, kažete ime komšije, ne moramo vas da prozovemo ako se bojite da će vas eto, sa komšijom to posvađati. Nema drugi način, moramo da se udružimo. I poslednje uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče, družice. Dobroveče, izvolite. Pozdrav tebi i tvojim gostima. Hvala. Dragan ovdje izvolite. Išao nešto službeno kući, nešto da završim neki posao i toliko je veliki čopor posao u Alisnicu, ne samo Alisnicu, Žitko, Trčilovića, romsko naselje, to je katastrofa. Za vreme druga Tita, sad ću da kažem vašim ovim gostima što su došli ovdje i poštem i cenim, ali evo, da ne bi bio vulgaran malo i da ne bi bio malo nervozan. Ja živim u Trčilovići, pored romskog naselja. Imate stotinu pasa, to je katastrofa da čovjek ne može da prođe ujutru. Pogotovo ljudi koji čistaju struju dolaze, ovdje prolaze nepoznati ljudi. Katastrofa. Znači, šta je problem? Problem u tome što treba to trovati. Ko druga Tita je to znalo se zakonski? Nismo uzeli neke zakone Evropske unije, sasvim nakaradne koji su propastili u druge. Ne radi se samo psima. Mnoge stvari smo uzeli koje uopšte ne odgovaraju čovečanstvu. Zato danas prolazimo tako i ja sam zato da se pas koji neki čovjek da čuva ili ne može da ga čuva, neka prijavi, neka ga vode. Dosta kućići pušteni po ulicama, kod mene u Ališnicu, u Prćilovići, u Žiskovcu, to je katastrofa. Zato sam za to konkretnu reciklažu trovanje psa. Pa, brate, nikako tako, nemojte tako, molim vas. Znate što, vrlo je opasno da se otruje neko dete i to ste sad rekli više nikad. Drugo, Titovo vreme, ja sam iz Titovog vremena, a vi ste moj zemljak, ja sam iz Zadrovca. Tako da se čudi me da moj zemljak priča ovakve ružne stvari. To ste sad rekli i više nikad. Moramo na kulturan način da rešimo ovu vrstu problema. Problem definitivno postoji, ali odmah ćemo reći krivica je u nama, a ne u životinjama. Mi moramo da povedemo računa. Zato što nije video kako umire pas otrovan. Mnogo vam hvala na učešću u večerašnjoj emisiji. Hvala vam. Da ćemo se sljedeći put videti u boljim okolnostima i da ćemo razgovarati o nekim konkretnim podacima o većoj odgovornosti upravo vlasnika tih pasa. Može tako. Hvala vama, pošteni gledalci. Pratili ste emisiju Između redova. Ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Želim vam prijatno večer.